I sad kad gledaoci vide, ale lepo ovaj svijet, oni kažu, pa daj baš i da vidimo kako lepo. I evo ja tebi da kažem, bez obzira što sam pričao, kad su nam rekli kao, kod vas bi mogao, koga biste, mi smo rekli, jel možemo mi da pričamo sa Andrijom? I ja sam rekao isto. I hvala ti što si došao kod nas. Hvala vama što ste me pozvali, znate da se ovdje uvijek rado odazivam. Ej, srce nam ko kuća. A da ti kažem još jednu stvar. Srce nam je ko kuća, toliko je teško da živeti u ovom trenutku, u ovom ludilu i čitati medije. I super je kad posle svega možeš da pogledaš nešto i da ti nešto vrati osmeh na lice. To nam je baš, evo i danas popravilo emisiju i mislim da će popraviti dan, iako za nešto treba da vam kažemo hvala, a to je hvala umetnosti što ipak i u najgorim vremenima nekako uspeva da izvuče najbolje od života. Pa jeste, to sam, juče sam baš imao neko gostovanje i rekao sam, isto smo pričali o umetnosti i koliko umetnost je zapravo traženija nego što je dostupna. I rekao sam da mi je drago što mogu da sebe nazovem u današnjem vremenu tim nekim umetnikom. I mislim da definitivno umjetnost tako im se vraćamo uvijek. A ovaj film, Male lepo, ovaj svet, kada sam ga pogledao prvi put, malo nezahvalno pričam o filmu u kom igram i da je dobar ili manje dobar ili kako god, mogu da kažem samo da će ljudima da vrati neki osmeh na lice i da promovišemo neke možda zaboravljene vrednosti, a opet vrednosti koje bi morale da budu uvijek u trendu. I mislim da je ovo jedna lepa romantična komedija koja nam je falila. E, zamisli kad kažeš ti romantična, lepa komedija, a onda znamo informaciju da su karte za premijeru rasprodate i raskrpljene. Mi se u medijima uvijek vodimo lošija vest je najgledanija vest i ajde s tim da počnemo. A ipak ljudi govore u prilog tome, vidi romantična komedija, vidi lepe stvari. Ma idemo tamo da to vidimo. Pa naravno, apsolutno. Zato sam i rekao da u posljednje vreme imamo malo, i bio sam svedok da su nam neke druge teme bile interesantne, znaš, malo smo ljubav i te neke stvari međuljudske odnose svakodnevne stavljali na drugu stranu, ali dobro, to je takav bio trend. Nije takav trend, tako je, znaš, kad pitaš neke ljude, ej, zašto pišete o tome, to je klikabilno. Međutim, ovo što ste vi dotakli je prosto univerzalno i tačno i to je to. Pa jeste, malo smo napravili neki bajkoviti, mislim u Beogradu se dešava priča, bajkoviti Beograd i neki drugi, mislim malo smo vam vremenski uzeli ovu, apropo svega što smo pričali sada, mislim da baš u ovom trenutku fali ta neka emocija. Bez obzira što imamo u seriji, imamo i seriju, posle filma će krenuti, imamo i zatvori neke stvari koje su možda manje lepe. Ali smo za čoveka današnje, apsolutno da, apsolutno da. I to je neki trenutak koji smo pokušali isto da dočaramo na neki drugi način. Samo da kažem, kad kaže bajkovit, neko će pomisliti da ste sve peglali i da ništa nije ovo vremenski. A nije tako. Ti igraš umetnika, reditelja, tako, koji je nešto talentovan i sve, ali se nekako ne nalazi najbolji put do uspeha. Znaš kako, to su neki ljudi, ja kad sam tog Batu, Bata Krstić, Svetislav Bata Krstić. Da, simpatično je Svetislav Bata Krstić. I imamo i neku čak igricu oko tog imena, ali to će ljudi da pogledaju u filmu. Kad su me zvali da igram i kad sam pročitao scenariju, bio sam zaista zatečen, jer takve ljude znam. Jer sam sa takvim ljudima rastao, jer da, na primjer, možda ja nisam imao, da nisam u datom trenutku bio na pravom mjestu, možda bi ja bio neki Bata koji... Da nije bio Montevideo. Pa naprimjer, da nisam otišao na kast za Montevideo i da nisam prošao kast za Montevideo, mislim da... A mislio si da je namešten? Mislio sam da. Pa doma bio sam mlad i mislio sam da to ono Bijela zna već kome će da podeli uloge, ali stvarno nije bilo tako, na kraju se ispostavilo. I drago mi zbog toga. Tako da su to neki ljudi, tražio sam neku tu, ne mogu da kažem i snagu, i tražio sam neku emociju baš iste neke nepravde koje su možda doživjeli neke moje kolege, ono, kako se zove, možda i sa klase i iz generacije, koji možda u datom trenutku nisu dobili neku priliku, a mogli su mnogo više. A kako su završili zatvor? Pa to je, plin je kriv, zapravo zašto sam, ali neću sada da pričam mnogo. Pa nema, samo ispričaj nam kraj. Plin. Da, dobro. Ja moram ti kažem da mislim da je takvih ljudi najviše, ovih o kojima ti pričaš. Nego ako mi imamo sreću da, u stvari, mi koji radimo ovaj posao, pa nekako
aj mogu da kažem, solidno radimo, ti koji radiš vrhunski, pa smo okruženi ljudima koji imaju, ali jedan dobar deo onih koji nas sad gledaju, nekako nije se desilo ili traže svoju srećnu zvezu da ih uvedu u taj put ka uspehu. Tako da će taj lik Krstić, Svetislav Bata, biti prepoznat kao jedan od nas. Ja bih se samo vratio onda na vas dvoje koje gledam još od kad sam bio dosta mlađi i niste se mnogo promenili, moram da vam kažem. I sada da ne bude da ja vama vraćam komplimente, ali da definitivno da ne radite fenomenalno ovaj posao, ne biste bili sad ovde. Tako da, nama je bitno da ti ne bi bio ovde, a jesi. Anđelka, gde god da dođe, pitao je kako igrati sa Andrijom. Pošto Andrija, Anđelka, Andrija... Čak su mene izvezali, kako se zove, Desi Milošević su me zvali samo. Ali dobro, to je ime moje, tako da ja mnogo volim mog kolegu Andriju. A i on je tu, dečko. Šta? I on je tu. Je tu? Ne, u filmu mislim se dođe. Da, jeste u filmu i kako ne, igra direktora televizije. Što je fantastično. I mislim da je doneo nešto potpuno i on, iako smo sa njim živimo već dugo, ali doneo je nešto novo, potpuno je izašao u neku drugu stranu i baš mi je mnogo drago zbog svega. I tako da, mislim, interesantan sklop glumaca, tekst fenomenalno napisan, Andrej Šepetkovski, koji je inače bio mom profesoru na akademiji asistent. I divno napisao replike, divno napisao dramaturgiju, urađena super, tako da, mislim da, zapravo mi smo radili seriju i onda smo uradili film. I tako da... Ali serija se zove drugačije. Serija se zove Šetnja sa lavom. Pošto Anđelka koja igra Unu u seriji, u filmu, voditeljku, vašu koleginicu, ima tu neku emisiju koja se zove Šetnja sa lavom, sa prestolničkim lavom, kao sa nekim ljudima koji su bitni. I onda dolazi Bata tu u emisiju, koji je u tom trenutku ne toliko bitan, kao, na primjer, neki Čola ili neko koji je bio planiran za tu epizodu, ali je... Znaš šta je to, Boško? To je situacija kad visi gost. Samo jedna, samo da dodam na ovo. Meni se toliko, ja kad se uhvatim za tog Batu Krstića, i to sad meni je toliko simpatično, jesu mu prvo dali ime ili si prvo dobio ulogu, ili si prvo dobio ulogu pasog nekako? Pa nije, on se zvao, to je bio, čak je bila adaptacija za pozorišni komad, je bila urađena isto. I ja sam gledao tu predstavu slučajno pre mnogo godina. Batu je igrao baš Andrej Šepetkovski. I nije dobili, prvo je mislim da je bilo ime, pa smo podelili učin. Zašto mi je super? Super mi je što prošli put kad si bio kod nas, bio si pred Tomu i onda si pričao o tvojom menadžeru, a zapravo si rekao priču o imenu i svaki put svoje likove oslovljavaš punim imenom i prezimenom. Znaš, ti imaš njihov identitet i vrlo ga poštaš. Ali uvijek ima neka ta četiri slova me prate. Bata, Čaki, Drda. Drda. Jedan čovjek, četiri slova. I kad je već to u pitanju, mi nekako imamo sreće da pričamo s tobom svaki put kad se desi nešto lepo, bitno i veliko. Ako pričamo o filmovima koji su bili u domaćim bioskopima, onda to jeste Toma. I jeste Zlatni dečko. Potpuno dve različite stvari, dve različite emocije, a u stvari suštinski tačne i nešto što dovlači publiku i pogađa tačno tamo gde treba. Pa jeste Toma kao neki vanvremenski tip i ono, čovjek nije bio ni zabavnu muziku pevao, niti narodno, on je Toma bio. I mislim da on sa svojim fenomenom i sa svojim imenom definitivno je zaslužio jedan tako veliki film i koji je tako fenomenalno prošao. I mislim da je ta emocija, zapravo u Tomi su ljudi prepoznali tu emociju koja nam je opet o kojoj smo pričali na početku falila, ali to je neka jugoslovenska emocija koju smo mi sačuvali i dan danas i ovde u gradu i u regionu generalno, a Golden Boy, jedan isto film koji sad je bila serija, mislim da je još uvijek ili je završila, pa kroz to prolaze klinci danas, ja mislim sportisti definitivno prolaze kroz te neke. Mislim, družim se sa mnogim sportistima i to mislim da ima dosta sličnosti. Ali gospodin Janković i gospodin Bjelogrlić su pronašli tačnu nijansu da ne bude ni preterivanja, nego da bude onako kako... Oni su pre svega i Ogi i Bjela su, bez obzira što je Bjela već dugo tu na sceni, ali obojica su tu, gradski su likovi, znaju tačno otprilike kako
kako diše narod. Jeste. E, sad sa pređašnjim iskustvima, razgovarajući o ta dva lika iz Tome i Zlatnog dečka, to su bile neke... Čak i svako na svoj način, ali ti uvek daš malo taj gaz da imaš neku ono šarmantnu barabu. Pa sad je obojiš ovako ili onako. Bata ima taj tvoj šarm ili je bio ili je drugačije? Ja sad stvarno ne mogu budem objektivan. Mislim, nisam od onih glumaca koji kažu ne gledam sebe, pogledam stvarno što sam radio, ali Bata je negde najsmireniji do sada što sam od svih likova koje sam do sada doneo na ekrane, platno, kako god. Ima negde... kako da kažem, introvertniji je dosta. Nisam toliko drda, nije normalan, na primjer. On je prestao to da pravi. Da, on je bio, ali to je bio taj početak rock'n'rolla, početak showbiza na ovim prostorima, tako da je morao da kupi stvari od spolja. Pa da. I čak i u Golden Boyu, on je isto bio, ja sam ga zvao menadžer iz kladionice, koji je znao dosta, postoje ljudi ti neki isto u kladionicama koji sede i znaju najbolje sve, ali jednostavno bio ondašnji, sa greškom, ali vrlo iskren i tačan. Pa da, to su ti neki, mi ih nazivamo antiheroji, oni koji znaš ono, i želiš malo da budeš on, kad ga vidiš, a i ne želiš zapravo da budeš. Ali kad ga ti doneseš, vidi ga vole. Evo, ja stvarno... Moram ja da ga volim, znaš kao, prvo ja moram da ga volim i negdje da ga odbranim, da bi ljudi mogli preko mene da dođu do te neke... Znaš šta sam vidio u ovom traileru, kad je ovaj tvoj Bata u pitanju, sad ono potpuno vodi na neku drugu stranu, ali kad si sad priča sa Anđelkom, ili kako se vi zove u seriji, taj neki i ti imaš to da odglumiš taj zaljubljenost i tu emotivnu pripadnost i htenja i to nekako se čita jako lepo. Znači, taj Bata... Jeste, ne, topao je, jako je, on je pun emocije, pun svega, bez obzira što je malo smotan. Malo smotan, da. A to je super, pa gledaj, Hugh Grant napravio karijeru. Genijalni, i to genijalni Hugh Grant, ja ga obožavam. Da, ja isto. Tako da on je, u stvari Bata je nesnađen. Nesnađen je zato što je bio zapravo jako talentovan, ali nije imao taj neki moment, nije imao bezobrazluk možda u trenutku da uzme ono što mu pripada zapravo. Super, sam misli smotan i dobri momak u problemu, gotovo. E sad mi nekako leglo da ga pitam, idemo malo dalje od filma. Apsolutno. O filmu ćemo pričati i kad ga pogledamo i onoliko i mislim da će imati stvarno uspeha kod publike. Kad kažeš nije umeo da uzme ono što mu pripada. Ja sam te pitao malo pri uhodniku, a ti umeš da vratiš ono što ti pripada, što je jako gledano i što je, kako ti kažem, bingo. Ne samo bingo za umetnički, jer je prošlo kod publike, nego i bingo za džep. Za džep. Znaš o čemu pričam? Ne. Valorizacije. Znaš o čemu? Hotel 88. Hotel 88. I to nema ko u Beogradu nije pogledao. I stalno se gleda. I uvek na kartu više. I kako god prolazi fenomenalno. I evo, ne vidim te. Milan Marić te zamenio. Milan Marić, pa dobro. Ja sam igrao taj Hotel 88. Mislim, sam odigrao 300 i nešto predstava. I zapravo sam... Vratio. Smo bili... Mi smo se našli, naš četvrat smo se našli. Zajedno sa Cokom Brozom, koga znate, i našli smo se i krenuli u celu tu neku avanturu, da tako nazovem. I mogu reći da sam zaista uživao u tom Hotelu 88 i smatram da je to, pošto se ne dešava u instituciji kao što je pozorište, dešava se u jednom hotelu, mada pozorište može da bude, znate i sami, kao i emisija bilo gde, tamo gde ste vas dvoje, tu je emisija, tamo gde smo mi glumci, tamo je pozorište. Jedna zaista jako poštena predstava i bez obzira što ne igram više u njoj, rekao sam da ću da odem da je pogledam, baš da vidim kako izgleda sada. Ne kao da vidim da li je bolje ili gora, nego da vidim samo zapravo da pogledam opet taj, da se ponovim fenomen šta ta predstava zaslužuje, da odem da je pogledam. E, kad smo na tom terenu, džabe sve ja da ne pomenemo predstavu koja je nama važna i koju treba pogledati s vremena na vreme, a znamo ljude koji odlaze i to je jedna od najboljih predstava već dugo na repertoaru u Beogradu. Iako niste, molim vas, idite, jer taj raskošni talenat ovog čoveka ovde se verovatno najjače zapravo doživi u predstavi Osama Kasaba u Njujorku. To kako ti sebe raskomadaš i šta ti uradiš nama, i koja se, ja ne znam, mi smo pitali čak je li to bilo samo to veče, a u stvari... To mora tako da bude svako veče, ne može to da bude samo jedno veče. Bude nekad kada krenemo. Ja pre svega moram da kažem za tu Osamu Kasabu u Njujorku, ona je prošla kroz strašnu tranziciju, ta predstava, pre samog dešavanja, a i kasnije, naravno. Bilo
je to svašta ko će šta da igra, pa je bilo zapravo potpuno druga ekipa. Da, pa sam ja imao neku totalno drugu ulogu, pa sam kasnije dobio ovu ulogu. Tako koju da, si ulogu? Imao sam, bio sam planiran za Munira, za ovo što ne, je Branko. Ne, znala sam i ne mogu da verim. Jeste, da. Da, pretpostavila sam, da, ali... Da, ali na kraju dođe uvijek sve na svoje. Da. Kao da. Što sam bio svedok kad neke druge kolege dobiju nešto što su planirano za neke druge ali kolege. Ali Branko odlično. Branko svi, svi ste, Branko je, svi ste, ja ne mogu ništa drugo da zamislim. Mogu da slovno kažem baba roga glumac. Ono, baš da si da se uplašiš nekad koliko je dobar. Mislim da je tu u toj osami, ok, ja igram tog čovjeka koji je dva sata na sceni i ne izlazim sa scene dva sata, ali mislim da je tu pobjeda neki timski rad, timski duh. Jer kad god neko uđe na scenu, dođe na scenu, samo nešto novo donese i odmah diže standarde i mislim da smo tu zapravo mi kao ekipa. To je taj pobedonosni trik. I on nam je dobio nagradu, pozdravi ga puno i planiramo da ga zovemo u Sarajevo i Zablistao, da. Joce, kako ne, i genijalan je, a ta predstava je, pretpostavljam, rasprodata, tako da, jeste, da ta predstava je stalno, ćemo preko veze nas dvoje. Hvala Bogu, da, vas dvoje. Samo ti kažem, kad pričaš o ekipi, dobro. I to, i sad ono zašto si ti nadredio u toj predstavi, zato što je toliko stvarno to što radiš i govoriš, da smo mi sedimo ovako i kažemo, je li on sad to sad, pa mu se to desilo, ili u sljedećoj on to neće moći da ponovi? Ili mu se desilo i juče i naredne tri. Da, da, sa druge strane, cela glumačka ekipa u tom završnom govoru sedi i gleda u tebe i moram da ti kažem da i odobrava, uživa i nekako ceni to što ti najbolje i na taj način daješ od sebe. I tu smo shvatili da ta predstava živi iz igranja u igranje. Pa zapravo sam, vidiš, dobar si trenutak uhvatio, zato što pamtim taj trenutak svaki put. Bez obzira što smo odigrali, gledamo da ove godine bude negde stota, mislim da ćemo da izađemo sa stotom, Bože zdravlja. Pa znaš šta, mi smo tamo u toj ekipi svi shvatili da gluma nisam ja, gluma nisi ti, gluma je negde između nas. I da što imaš, to je kao i u tenisu, kao u nekim ozbiljnim sportovima, što imaš boljih protivnika, ti si bolji. I tako da mi tamo nismo protivnici, mi smo tamo u jednom timu. Ali stvarno. I da, i mislim da se to se desi, ja njima sam par puta rekao, pošto su oni mlađi dosta, i od meni i od Branka. Ne, baš to ostalo. Okay. Pa jesu, mlađi su po 12 godina, skoro to je skoro cela generacija. Jovan Jovanović, Amar Ćović, Isidora Simeonović, svi fenomenalni mladi momci. Branko smo pomenuli. Branko, da, moj ispisnik, 84. je on isto kao i ja. I ja objašnjam da te neke stvari, još kad sam ja bio klinac, kad sam išao u pozorište, znaš, te predstave koje ne možemo još uvijek da nazovemo samo kultnom, jednog dana ćemo Bože zdravlje moći, ali mislim da se to dešava retko, ali mnogo faktora je potrebno, znate i sami, da se nešto tako desi. Kaže, kultna predstava, samo da se ne dovežem. Ajde, izvini. Je bitno, a pusti i u ovoj predstavi, da ti kažem. Zelena čoja. Zelena čoja Montenegra. Montenegra. Beogradsko dramsko pozorište je jedno od posljednjih premijera u onoj tamo sezoni. Jeste. Velika predstava, velika tema. Svi čekaju da vide, a kako sad? A šta sad? I ti si tu. Da, igram Osman Pašu. Isto je jedan onako introvertni lik, ko ću ja kažem, nosi neki ceo kosmos u sebi, a zapravo ne izgovara mnogo o tome. I pa volim, ja volim Momu Kapora, volim i taj roman. I znam kad su nam dali, mi smo imali jedno 70-80 proba za tu predstavu, obično bude znatno manje proba. I imali smo premijeru u Stanjevićima gore, to je manastir, ljudi, nisam ni ja znao za taj manastir dok nisam gore došao na probe. Fenomenalan manastir gore iznad Budve. I onda smo imali, to je bilo baš i taj ambijent i fenomenalni ljudi iz crkve tamo koji su nam dali, iz manastira koji su nam dali da napravimo od manastira, da napravimo pozorište, to ono što smo pričali, pozorište bilo gde. I nismo im ni smetali, pritom i tamo imamo i psovke i svašta, niko nama ništa nije rekao, zaista su bili prema nama genijalni i pomogli su nam da to izađe, mislim, otvoreno more iza nas dole i u jednom trenutku knjaz Nikola, ja ga pitam šta je tamo. Šta je tamo iza mora, da li si nekad razmišljao šta je tamo iza mora, on kaže pa neko novo more. Ja kažem dobro, iza tog nekog novog mora, a pritom gledamo sve vreme u more. Tako da je fenomenalno bilo i volim tu predstavu zaista i volim to Osman Pašu. E, moram da ti pitam jednu stvar, ti kažeš mi smo sad 84. I dalje je to u odnosu sad na neke naše godine fantastična mladost. I sad moram da ti pitam, često razgovaramo sa fantastičnim glumcima, ljudima, ali ti
kao da si neka stara duša. Ti nosiš, ti si malo drugačiji od nove generacije glumaca. Ti nosiš svega pomalo. Kao da ima tu i nekog prošlog Beograda. Pa ja sam ljubitelj stvarno starih filmova, starog Beograda, stare muzike, gramofona, oldtimera. Moguće da imam ovaj, ne patim sad nešto od toga, živim moderno jako, ali volim nekako, mislim da su neki ljudi pre nas, mislim da grešimo samo u jednoj stvari, da mislimo da smo moderniji od naših predaka, mislim da nismo, mislim da smo mnogo nemoderniji, ako mogu tako da kažem, neću kažem da smo demode totalni, ali mislim da su neki ljudi ranije doneli neke stvari već i napravili neke lepe stvari od kojih smo mi pobegli. Samo da ne bismo... Mislite da nas čeka nešto novo iza tog mora tamo? Da, tako je, neko novo more. Neko novo more koje je bolje, a u stvari se nije desilo. Tako je. Ono što jeste, što će se desiti, a jako je bitno i veliko, i opet jedna tema za razgovor i da te zovemo i sljedeći put, kad nećemo odmah, kad nađemo za slobodno, Južni vetar. Južni vetar, da. E, super ste, slatki ste na slikama na Instagramu. Južni vetar, jeste, super. Pa ja sam bio fan celog tog fenomena Južnog vetra i cele ideje. I znam kad su me zvali Avram i Biković i Mičko i cela ekipa koji su u kreativnom timu i u produkciji, jako sam bio ponosan što su me zvali, bilo mi je drago. Igram Kiflu. Ko je gospodin? Kifla je gospodin, tata mu je pekar. Pet slova, pa stvarno. Kifla, da, ne, tu sam pobegao malo. Eto, malo sam se nadogradio. Pobegao sam od sebe. Kifla, pa jedan tip kog tata moli da ostane da radi sa njim u pekari, a on, mislim, najbanalnije pričam sada, a on odlazi u neku drugu stranu. I tako da još uvijek, postavljam lik, nisam još uvijek, ne znam sada gde će to da ode do kraja, ali za sad mi se dopada. Dobro. Pretpostavljam da znaš i takve. Znam kako ne. Pa, jel ga voliš, Kiflu? Volim kako ne, pa moram, gdje smo? Siguran sam da jeste. I evo nešto ti kažem, nije kompliment. Televiziju ne gledam, što moram da radim, pa onda odem kući, dosta mi je sebe, a ne drugih emisija. Ali ima jedna nova televizija, Una, i nemam problem da kažem o drugim televiziju. I ovu emisiju gdje sam te zateko, sam gledao specijalno zbog tebe. Ozbiljno. I tako nekako zanimljiva i pravi pogodak da su tebe stavili u tu ulogu. Ništa nema tu preterano. Nema ništa, znaš šta, ja to gledam, ja definitivno nisam mahir za to, niti sam... Ali znaš šta, negdje u nekim, sam sebi sam uvijek negdje davao model kako da pristupiš nečemu u čemu ne vladaš, znaš, ja kad u pozorištu se osjećam kao kod kuće, ja na filmu se osjećam, mislim ono, na setu se osjećam kao kod kuće, zaista. A to je taj neki televizijski moment koji ja nisam do sada imao, ali hvala Bogu sam gledao mnoge i ono, te zabavne emisije, kvizove, svašta nešto sam gledao, tako da sam mogao da pokupim da ne budem brži od sebe i da ne budem prepametan i da onako lagano uđem u sve to. Ima neki glumaca koji znaju da to šmekerski urede manje je više. Pa ne znam, Manda je bio fenomenalno u tome. Manda je bio kao da se za to samo rodio. Mislim, ali dobro. Ti kažem, sad sve vreme dok razgovaramo, razmišljam kako imaš jako lep glas. I onda se setim i Đuričko. Slično, on je radio jednu drugu formu i on se jako dobro ponosio. Da, i on je super bio. Dobro, Đuričko je ono, on je radio, što je radio karaoke obračun, je to radio. Pa da, ali on je muzički obrazovan, fenomenalno. On se dobro zabavio. Mnogi muzičari da mu pozavide na tome. I svira genijalno, i tako da je on kao ribu. Stara, da ja pitam nešto drugo. Prošli put kad si bio kod nas, pričao si, to je deo koji volimo i jedno i drugo, i deo kod tebe i koji je bio genijalan u tom intervju, kada si zapravo pričao o tome koliko je važno da te starije kolege prihvate i da kada dođe situacija da i kad ide i kad ne ide da ti daju odelo i čuku za premijeru i sve, je li to večera sve spremno? Sve je spremno, da, ono, sad ću da prošetam po kolegama da pokupim sako košulju i ovaj drugi one, diđa biđe. Pa da, to kao nekako. Da ti kažem ako treba neki sako, tu smo. Hvala ti, Boki, uvijek znam da ko tebi uvijek mogu se javiti. Ali... Pa ne, lepo je zato što mene su stvarno starije kolege prihvatile lepo i imao sam tu neku sreću. Ja naravno gledam to da prenesem na mlađe kolege koji, ono, znam kad smo završili Montevideo, završili smo prvi, drugi deo i sada i zaradili smo stvarno i lepe pare sve, ali u jednom trenutku nismo radili ništa. I sad ono, ti si po gradu i ideš, prepoznaju te čak i ljudi i sve, a ne možeš da okreneš dve ture. Onda si ono, tu nastupaju starije kolege koji su razrađeni u tom trenutku tebe.
E, ali i to je život. I nisi prvi koji to kaže i dešavalo se to i nama. I kad smo krenuli siti, kako ću sad u tramvaj, majko rođena. Znaš, ono šipka kao... Pa da. I to je to. Htjela sam zapravo da te podsjetim da večeras očekujemo od tebe taj gradski, beogradski šarm. Hoću razočarati. Da, nisi ni sad razočarati. I evo da pozdravim ja Rirodo. Jedan novi brend, moj drug Marko. Ja to rade i stvarno je to... Ej, pozdrav se malo. I oni su nekako našli neki svoj put posle manekesa da to prave i čučiti kao ono. Možda sam malo veći za ovaj broj, ali dobro. Gledaj, ja bio, pa se bit će to kada... Želim ti da uživaš i dalje. Hvala. U tom nekako talas, a neće biti talas. Kad radiš sve tako kao što radiš, mislim da to zaslužuje i vidi neko od ozgoda treba da ide dalje, da ide iz boljeg u bolji, u bolji, u bolji, u bolji projekat. Hvala. Da večeras publika sva koja je došla sigurno će biti tako nekako zdušno aplaudirana na kraju, jer i to je bitno. Od usta do usta reklama je najbolja. Pa to je najbolja reklama. I da ovaj tvoj film, kao i neki prethodni, doživi 200, 300, 400, 500, 600. Čekaj, imali ste na festivalu, već ste imali probni balon. Znači, relaksirano je da večeras za Beograd. Pa znaš šta, ja sam, ovo je meni prva premijera, jer prva premijera ovog filma. Zato što sam imao baš delovnu čovjek Montenegra na Budvograd teatru. I onda nisam mogao da budem prisutan u Vrnjačkoj banji. Čekaj, zvala si što kažu. Ne, pa znaš šta, mislim da ću večeras da dobijem neki generalni utisak o tome šta smo... Hoćeš da sediš ili ćeš da odeš do... Ne, iza ću biti, gledao sam film, bit ću iza, možda uđem ponekad da pogledam neku scenu, ono šta... A je li to ono, mali tremor ili relaksiranost? Nije, ne, lagan sam tamo. Pa ne, mi smo završili sve, tako da samo treba ljudi da dođe da vide šta smo radili. Ništa, večera se uživaju. Hvala. Eto, mi imali čast, vi imali privilegiju da pričamo sa ovim čovekom ovde. Idemo na reklame, Tanja Banjanin nas čeka, a mi večeras, ako budeš čuo... To ste vi. Jedni od tih. Hvala ti puno. Hvala vam. Hvala, volimo te i pokidajte večeras i to je to. A serija o tom potom. Tako jeste.